Pozdrav dragi moji, dobrodošli u današnji video. Kao što vidite, ja sam ok, super, lepo se osjećam i nemojte se brinuti za mene. Gledam da što manje izlazim i da provedem više vremena u kući. Mi smo samo juče otišli do jedne prodavnice da kupimo cveće za našu terasu i to sam uzela na brzinu. Vidim da danas već drugačije. Zatvorili su neke prodavnice, sad zabranili su nam sad još malo više izlaza i rekli su nam da budemo kući. Ja eto popunjavam ovo vreme radeći po kući, sklanjajući u kuhinji i neke stvari koje eto sam skroz zaboravila. Sad imam više vremena, mogu da čitam knjigu, mogu da slušam muziku. Kuća je velika, uvijek ima posla, tako da ću ja uvijek biti zauzeta. A danas je subota, ja sam, evo vidite, sredila sebe i mislila sam nešto ću, eto, da snimam i baš mi je stiglo preko pošte jedan paket, jedan predivan paket koji sam dobila od jedne moje devojke koja me prati na YouTube iz Slovenije. U stvari ona je mlada žena, ima devojčicu i već odavno je željela da mi pokloni nešto. Ja naravno sam rekla da nema potrebe da mi šalje, ali ona je stvarno insistirala na tome i evo danas ću vam pokazati taj paket i da vidimo šta sam ja to lepo dobila, da raspoložim i sebe i vas i sve. Zato ću ovaj paket sada da otvorim sa vama. Evo, probat ću sada odmah da skinem ovaj papir. Ovo je baš i lepo spakovan i veliko. Evo, odozgo je jedna razglednica. Pismo ili razglednica. I ja ću sada da otvorim da vidim šta piše. Aladina piše šalje. Joj, kako je lepa razglednica, već sad vidim. Pogledajte ovo. Ovo je preslatko. Jako lepa razglednica. Ovdje piše želim ti puno sreće u životu. To je nešto stvarno lepo što kad neko nekome tako napiše i stvarno sam dirnuta. I čitam sad momentalno ovdje piše sretna sam što neko postoji poput vas. Aladina, želim ja tebi i sreću i radost i sve najlepše u ovom životu što mogu da poželim i vama i svima i tebi i tvoje devojčici koja je naravno sada mala. Želim da poraste, da bude srećna devojčica što ima tako dobru i lepu mamu. Kao što vidite, paket je stvarno pun i prepun. Ja evo stavit ću ovdje pored mene i otvarat ću i vidjet ćemo šta je sve unutra i stavljat ću ovdje na stolu. Evo, kao prvo vidim da mi je poslala nešto verovatno nešto slatko i ovo su neke praline i bombone čokoladne i preslatko pakovanje, hvala ti puno. Ima ovdje svašta, stvarno, i vidim, evo sad otvorit ću prvo ovu tašnicu koja je stvarno preslatka u zlatnoj ovoj nijansi i ne znam šta da kažem, unutra ima nešto. Avon, jao, ovo je sigurno nešto, da li je ovo sapun ili šta je? Ovo će trajati dugo, ljudi, ovdje ima jako puno poklona. Ja ne verujem. Ja ne verujem. Pogledajte. Jao, kako je dobro.
ovo je nešto neverovatno lepo, stvarno sam preoduševljena i evo pokazat ću vam. Ovo je neki nakit set, vidim da ima i narukvica, ali sada ćemo da otvorimo ovu prelepu ogrlicu. Ovo će trajati sigurno sat vremena. Jao, kako je dobro, pogledajte. Ovo je baš preslatko sa perlicama i baš lepo sija, preslatko. Ima tu svašta još. Jedna preslatka narukvica uz ovaj set i izgleda isto jako fantastično sa nekim kao cirkonom. Pogledajte kako je ovo lepo. Jao, kako je slatko, lepo, predivno. I evo ovako može da stane na ruci. Znači, stvarno prelep poklon. A znam ovako od Avona sam dobila od Zorice za Dolade. Isto jedan poklon od Avona koji čuvam. I evo ova lepa, prelepa ogrlica uz to. A naravno, evo i ovdje su jedne minđuše koje su vjerovatno u setu. Preslatke minđušice koje su isto sa cirkonom. Evo, možda se vidi ovako. Mnogo su slatke i ovo je nešto fantastično. Preslatko, stvarno oduševljena sam. Jedna jako lepa uspomena. Eto, ne znam šta da kažem. Ima na ovom svetu stvarno ljudi koji su predivni i ja sam srećna što eto mogu takve neke prijatelje da nađem koji su velikodušni i koji eto znaju da podele nešto sa nekim. Hvala ti Aladina za ovaj set, ovo ću sigurno nositi jer je preslatko i prvom prilikom ću da se nakitim i zakitim. I evo, to je bilo u ovoj prelepoj tašnici koja je isto baš jako lepa. Mnogo je slatka i preslatka. Ja ima ovdje sada neke maske. Ja ću na brzinu da ne pokazujem sada sve maske, pošto ih ima jako puno. Jako puno ima ovdje, tako da baš me raduje da ih isprobam. Ima i od Afrodite, to me raduje, a najviše me raduje ove dve maske Planet Spa. Za ovo sam čula, ovo su obe maramice za lice i eto, hvala ti puno, baš me raduje i ja inače volim jako puno maske, pogledajte koliko ih je poslala i svako večer stavljam po nešto, tako da ovo mi je super. Hvala puno. Ja, ima ovdje svašta, ja ne znam šta sad da vam pokažem najpre. Tu su i 3 četkice koje su ova je od Ebelina, a ove ne znam, ove su body, valjda koliko vidim iz Millera. I četkice uvek treba, a vidite kako je, ova je neka za puder, ova je nešto za, ne znam, možda highlighter. Tako da, preslatko. Zatim sam dobila ovako nešto, ovdje je od Revolution Ice Diamond Highlighter Illuminator. Ja sam nešto slično kupila kao rumenilo, ali evo, ovo je skroz onako belo, prelepo pakovanje i stvarno kvalitetno. Obožavam Revolution i hvala ti za ovaj highlighter. Sad imam i highlighter i rumenilo. Zatim ima jedan lep sapun, fenjal. Evo, možda se odakle bolje vidi.
prelepo miriši i stvarno je slatko. Evo, hvala puno. Ima tu još dosta proizvoda interesantnih i nešto što eto nisam nikad ni vidjela, možda za četkice, za pranje četkice, srce kada eto imam prljave četkice. Evo ja ću uzeti moju četkicu i mogu sad na ovome da operem četkicu. Super, hvala ti puno, ovo mi je baš nešto jako prelepo. Mislim da sad ovako može da se stavi na ruku i da se četkice obrišu ili na lavabo sa nekim sapunom mogu da operem četkice. Evo, to je baš interesantno, preslatko pakovanje, a srce stvarno i boja i sve je lepo. Hvala ti puno, to je predivna stvar. Da vidimo šta je ovo. Wow. Ovo je od Avona Adventstech maska ili ne znam za čega je ovo. Da li je, piše treatment, mask, treatment. Ne znam šta je, da li za lice ili za kosu. Uglavnom, preslatko pakovanje od Avona, ima 50 ml. Neću otvarati zato što ne znam za čega je, pročitat ću prvo da ne bi otvarala i evo, preslatko. Avona ja obožavam, a do sada nisam baš nešto puno kupovala Avon. Zatim, jedan beauty blender, ovo je Body Soul beauty blender. Eto, ne znam kakav je, ali sigurno ću ga iskoristiti i probati. Zatim imamo arganovo ulje, kremica za ispod očiju i očni deo. Nisam ovo isprobala, nadam se da će mi biti ok. Arganovo ulje obožavam i uopšte ulja obožavam, tako da ovo će biti super. Hvala puno. Da vidimo šta je ovo. Make up remova. Ovo ne znam šta je. Ovo je mleko za skidanje šminke. I ovo nisam isprobala. Vidim da je neko lepo pakovanje. Izgleda ovako. Možda je neko od vas isprobao. Jako me raduje ovako nešto novo da probam, jer stvarno nisam imala prilike druge stvari da kupim. Koliko god da imam šminke i kozmetiku, uvijek me raduje nešto novo da isprobam. Šta da kažem? Hvala puno. Wow, šta je ovo? I ovo je nešto novo što nisam nikad vidjela. Ovo je neka kremica od puža. Koliko vidimo ovdje imam puž. Lepo pakovanje, ali je ovo nešto vjerovatno za ispod očiju ili za oči, kao što vidite. Pročitat ću, vidjet ću i ovako nešto ću sigurno isprobati i hvala puno za ovaj proizvod, tako me to raduje. I ne znam šta da kažem, imam još dosta proizvoda ovdje u kutiji i evo, izvadit ćemo da vidimo šta je ovo. Ovo je Today, piše Today. Ovo je body wash, verovatno body gel ili tako nešto od Avona. I jako lep miris ima. Miriši nakon na nešto osvežavajuće, ne znam, na neke biljke. Preslatko i lepo izgleda i lepo miriši. Hvala ti puno. Imamo još neke proizvode. Ima ovdje jako puno. Mogu vam reći da je kutija još prepuna. Ima dosta sitnih stvari. I eto, sad ću vam pokazati prvo ove velike. Ovo je od aloe vera losion. I ovako nešto nisam isprobala. I eto,
raduje me kad uvijek tako nešto dobijem ili kupim. I ovo je Farmasi. Farmasi nemam prilike da kupim ovdje i stvarno najviše volim kad dobijem ovako neke proizvode koje ne mogu ovdje da nađem. Hvala ti puno i ovo će mi biti super, verovatno. Ja obožavam te kreme što se tiče lica i što se tiče uopšte novih nekih proizvoda koje ovdje ne mogu da nađem. Pogotovo ova krema me mnogo raduje od puža, jer sam dosta čitala o tome i verujem da je taj deo dobar oko očiju. Zatim sam još jednu lepu kremu dobila. Ovaj me proizvod previše raduje jer je ovo od Planet Spa. Nešto što sam do sada stvarno čitala i nisam imala prilike da kupim. Nisam u Srbiji, nisam u Hrvatskoj, nisam nigde. Ovdje nema da se kupi, a evo raduje me sad. Ovo je maska za kosu. Hvala ti puno, ovo je baš presladak proizvod. Nadam se, ovo ću odmah staviti u tuš, tako da ću isprobati. Ima 200 ml, ovo će mi biti dovoljno za neki 2 mjeseca. Hvala puno. Ja moram da vidim ovo šta je. Da li je ovo karmen ili maskara ili šta je. Maskara od Avona. I eto, do sad nisam nikad probala maskaru od Avona i baš me raduje. Hvala puno. Ja sam preoduševljena. Tu su i 2 laka za nokte. Ovdje piše Color Fresh. Jedan, mislim da je od Avona, ova prelepa boja. A ovo je nešto boja lubenice. Lak za nokte. Koji je baš onako super. Ima neki kao šimer. I ovaj nisam isprobala. Ovaj me posebno raduje zato što i ovaj ima neki šimer i jako lepa zelena boja. Tako da ćemo i ovo probati. Jedna kontur paletica, isto highlight paletica od Revolution, koja ima i banana puder, i highlighta, i bronzer, i sve. I preslatka je. A posebno me, evo sad, ovo raduje. Ovo je od NYX pigment, onako u zelenoj boji i sa šljokicama. Obožavam ovo zato što volim zelenu boju, ovo najviše volim. Stvarno, i NYX kod nas nema baš toliko puno, ali vidite kako izgleda. Verujem da je super lepa nijansa. Zatim imamo ovdje još neke proizvode. Evo izvadit ću samo ovo što Zlaja, jedna maska i jedna četkica. Hvala puno. Još imam proizvoda, ljudi. Ja sad dolazimo do najlepših proizvoda. Tu je i jedna lepa olovka od Catrice. Ja mislim da je ovo za oči. I boja mi se sviđa jer je između žute i zelene. Nijansa ne znam koja je, ne mogu sada da vidim, ali evo ovako ove olovke obožavam, naravno. Tu je i jedna olovčica za usne od Revolution, super. Preslatka je, nijansa je verovatno ova, kao što vidite, ovako crvena, nešto onako karmin crvena. Stvar je sve spakovano, tako da neću otvarati i raduje me da probam. Tu je i jedna od Avona olovka za usne i prelepa nijansa. Evo, olovke stvarno nisam ni jedno od Avona dobila nikad i kupila. Izgleda ovako. Nijansa je verovatno neka nude nijansa. Onako, možda i tamnija.
preslatka i hvala ti puno. Imam još nekoliko proizvoda i to ću vam sada pokazati. Jedan prelep highlighter stick u nekoj zlatnoj boji, presladak je. Ovo je od Aure i jedva čekam da ga isprobam. Ovo je jedan serum, ujedno i primer za lice i piše da je od Vibo. Ne znam šta je Vibo, nisam nikad kupila. Izgleda flašica ovako. I baš me raduje. Ovo piše Unicorn. Unicorn Tints. Izgleda dosta ovako, jako je teško za čitanje zato što je zlatna su slova. Ovo me isto jako raduje da probam jer ovako nešto baš stvarno nemam prilike ni da kupim i volim da isprobam to sve. Zatim ima, ovo je Nude Finish Illuminating Puder. Ovako izgleda, čija je marka ne znam. Ovo je kao highlighter. Wow. Nijansa je fantastična. Wow. Preslatko je. OG piše, možda neko zna od vas. Aladina, hvala ti puno, preslatko je. Jao, ljudi, ja još imam ovdje jedan Farmasi transparent kompakt puder, znači skroz onako beo, jako lepo miriši i skroz je beo i ovo mi je, piše da je kamera ready. Ovo mi je isto lepo i super, htjela bi baš da vidim, pogotovo ovaj deo ovdje ispod očiju. Mislim da će ovo biti jedan proizvod koji ćemo u neki od sljedećih videa sve ovo isprobati. Pa tu je i ova jedna prelepa Revolution paletica. Ja mislim da je ovo paletica ili su highlighteri. Sad ću da vidim. Kako je dobro. Moram da skinem ovu foliju i da samo da vidite nijanse. Znači sve ima prelepe nijanse, kao zlatna, onako svetlo zlatna, tamnija zlatna, nešto na rozikasto i ovo je kao bronzer, ali su sve šimeraste. Ovo nemam i ovo je isto nešto što baš onako prelepo, raduje me. Wow. Stvarno je preslatko pakovanje. Hvala ti puno, Aladina, za ovu paleticu. Ne znam šta ću da upotrebim sad. I opet imam puno šminke. Sad dolazimo do onog najlepšeg dela što ja najviše volim. A to su karmini. Ima ih dosta. Kao što vidite, ovaj je od NYX. Jedan lep u pink boji. Ovaj je od Golden Rose. Ovaj nemam i ovaj nemam. Nijanse su baš prelepe. Zatim ovako od Manhattana ima dve ove. Znači ovaj kao tečni karmin u crvenoj nekoj nijansi i posle toga ide ovaj lip gloss od ozgo, tako da i ovo je preslatko. Ovo ne znam šta je. Avon. Ovaj moram da otvorim, da vidim. Nijansa je fantastična, obožavam je. Znači, stvarno je sladak, prelepa nijansa.
Sad ovaj od Golden Rose. Otvaram. Da vidim i njega. Golden Rose je nešto što je naj. Obožavam Golden Rose. Da. Ovo je baš onako lep lip gloss. Kako lepo miriši. Fantastično miriši i baš me raduje. Ljudi moji, ja ne mogu da verujem koliko sam ja lepih stvari dobila. Znači, to je stvarno nenormalno mnogo. Kao da sam sad išla, ne znam gde i kupovala. Stvarno sam preoduševljena i toliko sam ti zahvalna za ove lepe stvari. I dragi moji, ovo je sve što sam vam pokazala, sve je bilo u paketu i ja sam presrećna koliko tu ima lepih stvari. Znači ovako nešto ne mogu da zamislim da sam ja dobila od nekoga čisto tako. Znači da stvarno neko ko mene obožava, ko me voli. A naravno ja ću se odužiti prvom prilikom i hvala ti Aladina za sve ove lepe proizvode. Učinila si me presrećnom, pogotovo u ovim danima kada je situacija stvarno jako loša i ne znam, evo ja još to kaže stalno kupujem, stalno sam u nekoj kupovini i meni jako nedostaje sve to, ali nadam se da ćemo prebroditi ovu krizu svi i ne znam, stvarno ne znam šta da kažem. Hvala puno od srca, i hvala vama svima što ste pogledali ovaj video i nadam se da vam se dopalo ovo. Ukoliko nešto znate o nekim proizvodima, pišite mi slobodno i interesuje me baš. Evo recimo ovaj serum ne znam, nisam nikad vidjela, izgleda možda ovako, da ga malo približim. Možda pokažem bolje flašicu. Možda neko od vas zna za ovako nešto. Interesuje me kakve utiske vi imate o tome. Zatim ovako ovu kremu. Planet Spa. Ovo je maska za kosu. Ovako izgleda. Sutra u stvari kad budem se šminkala probat ću neke ove nove proizvode i eto dragi moji, vidimo se uskoro u sljedeći video. Ja vas ljubim sve, a tebe Aladina ljubim i zahvaljujem ti se stvarno od srca za ove prelepe proizvode. Ljubi svoju devojčicu i mi ćemo se vidjeti i preko Instagrama ćemo se dopisivati, tako da eto, ne znam šta da kažem. Hvala svima, ljubim vas puno i vidimo se u sljedeći video.